To se... To. Ćao drugari. Možemo, a? Zumeri, da li se čujemo, Zumeri? Niko ne reaguje, dobro. Da. Super. Cvele, ti si mi bitan. Se čujemo, Cvele? Čuje Cvele i vidi, ne znam da li ima mikrofon, samo da može da priča. Dobro. Javit će se ako bude, uglavnom ima sliku, ima ton. Bravo, super. Ajde. Ćao svima. Okupili smo se ovde danas zato što je na našoj fotografskoj Viber grupi je započeta tema oko udruženja po ko zna koji put u našim karijerama. I meni je žao što temu koju je pokrenuo Bucili ili Titonin, njega nema danas. Moja ideja je u stvari bila sledeća. Ja poslednjih godinu i po dana, dosta sarađujem sa Udruženjem novinara Srbije i jednostavno kada se pokrenulo ovo pitanje udruženja fotografa, meni jednostavno bilo mi je čudno i bilo mi je jednostavno neprirodno zašto bi to radili, zašto bi sami pravili neko udruženje kad već udruženje postoji. Udruženje koje nama nudi dosta toga, a jednostavno nas ne traži ništa, realno. Sem toga da budemo, što bi rekli, normalni i da budemo, kako se zove, da ne primamo gluposti, u tom nekom smislu. Ja bih samo, bukvalno ću u 3 rečenice da vam objasnim situaciju u UNS-u, pošto verovatno dosta vas ne zna šta se dešava. Još neko bivše vreme dok je UNS bio to što jeste i kakav je bio, da ne ulazimo sada u to, pa je onda morao da se napravi NUNS da bi bilo nezavisno udruženje, ne znam od čega nezavisno, ali ajde sad, to je nebitna stvar. U poslednje 3 godine se dešava sledeća stvar. Po mom nekom shvatanju i po mom, svim ono što sam ja video i doživeo ovde u udruženju, je to da ovo udruženje je stalo na svoje noge. Na koji način? Na taj način što je odbranilo svoju imovinu, znači na taj način što je odbranilo svoj integritet i meni je to, su te neke 2 stvari su mi kao prvi pokazatelj bile da jednostavno ljudi imaju želju i volju da se zaista na neki pravi način bave time. Ono što nedostaje ovom udruženju, nedostaje puno toga, nedostaju ljudi, nedostaje lova, kojom bi se sve to, sve što bi za novinare trebalo se uradi, za fotoreportere uradilo, ali postoji neka zdrava osnova. Mislim, to je, opet kažem, to je moj utisak, zato što od udruženja koje pre 3 godine bilo u dugovima za porez, ne znam nija koliko miliona, od udruženja koje nije znalo da li je zgrada u Resavskoj i ovaj prostor ovde njihov ili nije njihov, do toga da, kako se zove, gomilo stvari, sve to rešeno, regulisano i jednostavno sada imamo udruženje koje je zdravo. Moje neko shvatanje je bilo da ljudi nam daju resurse, ako mi hoćemo da se organizujemo, ako mi hoćemo da se bavimo sobom, dobijamo podršku od njih u smislu prostora, u smislu toga da ne moramo da osnivamo novu firmu, u smislu toga da ne moramo da kako se zove, da imamo računovođu, znači dobijamo račun s kojim, kako se zove, koji možemo koristiti. Ono što je najbitnije od svega, dobijemo ime koje je staro preko 100 i nešto godina, znači udruženje postoji 1886, ali tako? Prve, izvinjam se. Znači, gde god da se pojavite i šta god želite da radite, ako i iza vas stoji nešto što postoji toliko godina sa tolikom tradicijom, verujem da mnogo lakše ćete dobiti i posao na projektima ili na bilo čemu šta god radili, da kako se zove, da jednostavno mnogo može da vam olakša
posao. Sad, generalno za sve novinare, mislim i za novinare, i za fotoreportere, i za sve one koji su članovi udruženja, postoje neke beneficije, pošto tamo u jednom momentu se na grupi pominjalo zašto nije, ne znam, komemoracija ova, zašto mora da se skupljaju pare za ovo, za ono i tako dalje, i tako dalje. Ovde postoje neka pravila koje su takva za sve i ja mislim da niko od vas, siguran sam da možda jedan ili dva čoveka zna to da recimo ako dobijete dete da imate pravo da, ne znam, dobijete 18.000 dinara od UNS-a, ako nemate, da možete dobijete pozajmicu od 20.000 dinara beskamatnu, da ako, ne do Bog, neko, kako se zove, premine, porodica isto dobija, mislim, čini se neki 13.000 dinara. Mislim, to su stvari koje nisu toliko, ali nama se recimo dešavalo, znači niko ne kaže da ne treba da, ne znam, da mi nećemo da skupimo još 50.000 dinara ili 100.000 dinara preko toga za nekog našeg člana, ali hoću da kažem da jednostavno postoji sistem koji funkcioniše i koji radi. I mislim da ne vidim razlog zašto bi sada mi novo udruženje osnivali i kad jednostavno sve ovo dobijamo i možemo da koristimo. Eto, to je, ajde kažemo, neka najbitnija, suština ovog današnjeg sastanka i ja sam totalno u fazonu da ako hoćete, ako želite da se sami bavimo sobom, ja mislim da kroz Udruženje novinara Srbije to možemo da uradimo vrlo lagano i normalno. Bez da imamo ikakve sa strane, što bi rekli, smicalice, zezanci i tako dalje. Sad, šta ćemo raditi, to je na nama. I ko će to raditi, to je sad na nama da se mi dogovorimo. Eto, to je suštinski ono što sam hteo da vas... Tako da mislim da današnji sastanak mislim da bi bio dobar samo da čisto razjasnimo tu situaciju. Da li hoćemo ili nećemo, i ako hoćemo, ajde vidimo ko će to da vodi, ko će to da radi, kako, i možda na sledećem onda sastanku, da ne bi sad gubili previše vremena, možemo da se dogovaramo o tome šta će se raditi i tako dalje, i tako dalje. Eto, ja ne znam, to je to u suštini. Ako ima nekih pitanja, tu su. Mislim, ne bi sad ljude, ne bi vas gnjavio time sad šta jeste možda nešto urađeno, šta nije urađeno, suštinski priča je ta, jednostavno, i ja mislim da po svemu onome što sam doživao za ovih godinu i po dana, mi imamo organizaciju koja nas podržava i kroz koju možemo da delujemo na najnormalniji način. Sad... Ćao. Ćao. Samo jedno pitanje, šta se tačno predlaže da se uradi vezano za Udruženje novinara Srbije? Mi kao grupa fotografa, neki smo i članovi UNS-a, neki možda nisu, ali šta treba da se uradi? Da se napravi neka sekcija unutar toga ili šta nam treba? Treba nam neki predsednik toga, sekretar, šta je konkretno predlog? Znači, to je, ovako, situacija sled, znači, to je sad stvar nas kako ćemo mi da se organizujemo. Mi možemo samo, znači, ono što je bitno, a to je da, kako se zove, znači, moramo da budemo članovi UNS-a, to je valjda svima jasno. Sad, da li ćemo se mi organizovati kao sekcija, ili ne moramo se organizujemo nikako, možemo samo budemo članovi UNS-a i da se ovako, opa, izvinjam se, počeo sam rukama da pričam. Možemo se okupljamo ovako i da se dogovorimo kako god hoćemo, to nisu stvari koje su uopšte, znači, nije, pravno to uopšte nije bitno, a mi možemo da se nazovemo sekcijom i da kažemo, ok, mi sad hoćemo da, ne znam, na sajtu UNS-a imamo sekciju koja će biti fotografska, po okviru te sekcije da, ne znam, radimo ovo ili ono, ali kažem, to je sad sve stvar našeg angažovanja i onoga što mi želimo. Ono što ja lično mogu da uradim, pošto sam u upravnom odboru UNS-a, ja mogu za sve stvari koje se dogovorimo da ih predlažem, zalažem i da se borim da to ostvarimo. Sad, kažem vam, način kako bi to uradili, opet je stvar dogovora. Znači, ajde, ako hoćete da budemo sekcija, ajde da budemo sekcija, ako hoćete da ne budemo ništa, ajde da budemo ništa, kako god vi želite.
Znači, to nije uopšte pravno, nije sad bitno šta ćemo biti, kako ćemo se zvati. Bitno je da nas je puno i bitno je da smo složni. Ja mislim da je to najbitnije od svega, a ovako ćemo ciljeve da To je sad drugo pitanje, zato što ja nisam samo inicijativno predložio, samo inicijativno zvao ljude da dođu, nego jednostavno, apropo one priče na grupi, jednostavno sam smatrao i mislim da je bolje da uradimo ovako, da ne bi imali, kako se zove, gomilu troškova, da imamo jako veliku pomoć, da imamo prostorije, da imamo sve što nam treba, zašto to ne bi iskoristili? Mislim, zašto bi sada sve to morali iz početka, a da ne pričamo o tome da nešto što stoji iza tebe što je staro 100 godina, a ovo dok naša organizacija bi porasla u neku organizaciju treba ti 5-6 godina ili možda i više, i pitanje je, kao što znamo iz prošlosti, da takve organizacije i nisu trajale baš dugo. Eto, to je to. Slušam, Imre. Dobar dan. Ja ću sad da unesem malo zbrke. Ajde. Pošto smo poznati po podelama, mislim da bi ova organizacija trebala da bude, bez obzira na to da li je neko član UNS-a ili nije, a novinski je fotograf, da bude član toga, upravo zbog jedinstva, upravo zbog svega toga. Kako to pravno regulisati ne znam, ali je moj predlog da ne tražimo bezuslovno članstvo u Udruženju novinara Srbije. Ja iskren da budem, ne vidim razlog za time. Zašto bi to radili? Pa recimo ja sam član NUNS-a, a želim da radim sa vama. Šta si član? NUNS-a. Dobro, niko ti ne brani da budeš i član UNS-a, u čemu je problem? Jer poenta priče je u tome da udruženje novinara ima neka svoja pravila. A ta pravila, znači prvo pravilo je da moraš da budeš član UNS-a. Pri čemu, odmah ću vam reći, članstvo u UNS-u košta 2000 dinara, ako je to poenta priče. Ako je poenta priče toga da neko misli da je ovo udruženje ovako ili onako, ja opet kažem, to je onda lični stav, ali ja na to ne mogu, ne ja, nego bilo ko ne može da utiče na to. Nisam. Mogu ja nešto u vezi s ovim? Ne, samo sekund. Da. Ne, da prvo pojasnimo, samo da ne znam u čemu je problem. Dobro, mislim da Nino treba da da objašnjenje. Ne, hoće samo da razjasnimo, ne meni, nego svima. Nisam shvatio zašto je bitno da ne budeš član UNS-a, a da imaš mogućnost da... Upravo zbog jedinstva, upravo zbog toga da svi možemo konačno da budemo jedinstveni, da svi budemo zajedno kao novinski fotografi. Pa nešto iskreno... To je moj predlog, mislim, postoji demokratski način glasanja i to sve, to je moj predlog. Druga stvar, iskreno se nadam da ćete mene kao penzo sadržati kao počasnog člana. Ne, ali samo da kažem, evo i ti i ja smo u udruženju Ulupuca, ali, kako bi rekao, tu ne može svako da dođe, ali tako? Ne može svako da dođe, ali pošto su ovo dve organizacije koje su nastale cepanjem jedne od druge. Dobro, i trebalo bi da se spoje opet, ako mene neko pita. To je, pa praktično jest. To je, u principu je na nama je da te, da ne nazovem razmiricama, nego razilaženja, mi fotografi prevaziđemo. Znači, nebitno je po mom mišljenju da li je neko član UNS-a ili NUNS-a, ako radi u medijima, da može da bude član. To je moj predlog. Ok, ali ajde. Imre, samo da probam da ti kažem. Dakle, mi smo ovde došli na poziv UNS-a. Ovo je predlog UNS-a da im se priključimo.
Ali ako nas pozivaju, jel, ovde sastanak je sazvao čovjek koji je UNS-u, jel, u upravnom odboru, ovde je predsjednik UNS-a, ovde imamo još ljudi iz UNS-a, znači oni nas pozivaju da se priključimo udruženju. To je početak. Ne možemo na početku da kažemo nećemo budemo članovi UNS-a. Onda nema nikakvog predloga. Onda smo mogli da se okupimo i u kafani, mislim. Nino sad može, hvala. Nema konfuzije, da vas znamo pozdravim. jedno po Stvari jedno. su jasne. Ovo je jedna dobra inicijativa i ja vidim smisao da se napravi jedna sekcija. Goran je dobro objasnio, to može u 3 reči da se sažme. Udruženje ima članstvo ozbiljno, među njima je mnogo fotografa i fotoreportera. Mnogi i nisu. Neki su i u NUNS-u, kao što je Imre. Ali je bitno da postoji jedna pozitivna energija, da mi vidimo da sada imamo kapacitet da radimo zajedno na problemima fotografa i kao što postoje brojne sekcije u udruženju, postoji automobilska sekcija, postoji skijaška sekcija, postoji... Dobro, ali postoje neke sekcije koje nemaju baš skijaška, koja, eto, osvajaju kolege i prvenstva svetska, ali koja su, da kažemo, eto, kao što kaže Gremlin, malo više rekreativne prirode, ali postoji potreba za jednom organizacijom, vi ste velika grupa, imate Viber komunikaciju, ali je sasvim prirodno da uživate i neku logistiku najvećeg udruženja i da na taj način ostvarujete svoje neke interese i prava u okviru udruženja. Nije nikakva prepreka, kad sam rekao kao ova sekcija, kao i ostale sekcije, da neko ne bude član UNS-a. To je prosto, neće niko nikoga da legitimiše ili da mu uslovljava neku saradnju time. Ali kad govorimo o nekim izvornim pravima koje članovi imaju, oni ih imaju kao članovi UNS-a, ali to ne znači da i ovi koji nisu članovi UNS-a ne mogu da učestvuju u nekom projektu, da participiraju na sve načine na koje participiraju ostali koji su članovi UNS-a. Prema to bi pitanje stavio po strani, zaista. Kao pitanje koje nije od prvog reda. Jer mislim da je bitnije da nešto uradimo za fotografsku struku i da je to ono na čemu treba da se okupimo, a pretpostavljam da će to svakako da ima za posledicu i učlanjenje određenog broja kolega, određenih koleginica i kolega koji tu nisu do sada bili i to je nešto gde i mi vidimo svoj interes. I naravno da pozdravim kolege koje su na Zoomu, nadam se da se dobro čujemo i da tu stvar nastavimo. Možda bi danas mogli neki inicijativni odbor da se napravi, znači da se napravi sledeći sastanak koji bi znači osnivanje sekcije. Sekcije se osnivaju po našem statutu sa 5 redovnih članova UNS-a i to je sasvim ostvarivo, dakle, ima ih više od 5 ovde. Imate iskustva sa organizacijama fotografa, jedno od njih je uporno Gremlin od osnivanja pratio i radio i sarađivali smo na tome, ali jednostavno teško je bez logistike, teško je bez logistike raditi i pokazalo se, ne zahvaljujući 143 godine koliko postojimo, ali i naravno sve ovo što si rekao poslednjih godina, što je rezultat našeg dugogodišnjeg, ajde više decenijskog upornog rada, da se od udruženja napravi mesto koje služi novinarima, odnosno svim vidovima novinarskog izražavanja i fotografima, snimateljima. Tako da to je nešto na čemu treba raditi i mislim nailazite na otvorena vrata. Evo, nemam tu šta drugo da kažem, a svi su dobro došli. I članovi UNS-a, i članovi NUNS-a i oni koji nisu članovi nijednog udruženja. To je politika udruženja, nema tu ništa što bi sad se posebno odnosilo na fotografe kao članove UNS-a. Hvala. Ajde. Evo, Ana. Evo ovako, lepo je, ja se zahvaljujem u svoje lično ime UNS-u, koji nas je kao jedna referentna strukovna organizacija pozvao i predložio ovo osnivanje neke grupacije, sekcije u okviru UNS-a, što samo po sebi ima dosta benefita. Ja apsolutno ne sumnjam kao član UNS-a, doduše nisam platio članarinu neko vreme, ali valjda sam još član, ne znam, ali
Ja apsolutno ne sumnjam u UNS. Ja sumnjam u nas same. A zašto? To ću sad da kažem. 2013. kad je bila onaj najdirektniji napad oko autorskih prava, kad su htjeli da izbace fotografiju iz zakona, mi smo navrat nanos napravili UFOS, Udruženje fotoreportera Srbije. Ja sam bio dovoljno naivan i glup da poverujem kolegama i da budem odgovorno lice u APR-u, znači registrovano i odgovorno. Sad, što od mog ličnog neznanja, što zbog nezainteresovanosti članova, ukupan promet za 5 godina postojanja je bio negde oko 19 i nešto hiljada. Ja sam platio kazne APR-u, advokatu za zatvaranje i što sam dao nešto na početku za osnivanje, učestvovao i Marko Đurica u tom osnivanju, isto nije mu nadoknađeno, nije mu vraćeno kao ni meni. Ja sam svojih 800 plus eura potrošio na tu zabavu, a rezultat je, ajde, uspeli smo nekako na ovaj ili na onaj način da sprečimo to usvajanje u Skupštini, ali mislim da je to bila politička priča, osnivali mi udruženje ili ne, to ne bi prošlo ili bi prošlo. Tako da, eto, ja bi citirao kolegu jednog, kad se pretprošlo udruženje osnivalo, on je rekao, teško će ovo ići, em smo Srbi, em smo fotografi. Znači, kažem, niko nije bio zainteresovan da bilo šta radi. Pokrenuti su neki procesi, dok je to trajalo sa tim autorskim pravima, ja sam stupio u kontakt sa MPPA, pres asocijacijom američkom, dobili smo njihovu podršku, dobili smo pismo njihovog pravnog zastupnika koji podržava našu inicijativu. Sve to je lepo bilo. Pokrenuli smo 2014. projekat oko poplava koji je nažalost isto propao, zato što niko nije bio zainteresovan da bilo šta radi. Tako da sam ja u jednom momentu došao u finansijski problem i plus sam došao u problem da nekom se nešto desi, ja sam na godišnjem odmoru i kao aj napiši saopštenje, pošto niko neće ništa da uradi, niko ne želi da preuzme nikakvu obavezu, to je to. Tako da, shodno tome sam ja skeptičan, ali svakako pozdravljam ovo što nas je UNS pozvao. Nina, znam 30 plus godina Živojina, znam ovako medijski, mislim, sve je to lepo, ali evo broj ljudi koji tako tamo se rendaju na onoj fotogrupi iz koje sam ja, hvala Bogu, izašao, ali povremeno dobijem neki print screen, imamo mi ove udbaške fazone kako to da dođe i kako. Znači, od tih 30 ljudi ja vidim ovde, koliko je nas ima, 15. Znači, nikog ne zanima, vidi, ali to je inicijativni odbor, šta će da bude posle? Šta će da bude posle? To je ono čega se ja plašim. Znači, plašim se nas samih. Eto, toliko. Mislim, pazi, da ovako, znači, postojala je inicijativa da se napravi udruženje opet. Znači, neko je pokrenuo inicijativu na toj grupi. Shodno tome, ja sam, evo, danas došao ovde i izašao sa predlogom i rekao ljudi da ne bi došlo do toga da Gremlin plaća 800 evra, da Marko plaća ne znam ovo, da ne treba da jurimo prostor, da svako od nas da po 100 evra ili ne znam ovo ili ono. Ne, okej. I pazi, ja nemam ništa protiv. Ako ne možemo da se složimo, brate, ne treba postojimo. Ne znam što smo se onda uopšte i okupili. Ali kažem ti, to je kako se zove, ako ljudi misle da nešto treba i da nešto treba i da nešto treba da radimo, ja mislim da je ovo najbolji kanal da radimo to što treba da radimo. Ako mislite drugačije, ja nemam ništa protiv. Mislim, ja sam samo kažem, nije mi bilo logično ono što je bilo rečeno, a to je da sad osnivamo novo udruženje. Da bi šta? Sad, o tome šta ćemo raditi i način na koji ćemo raditi, što ti kažeš, zavisi od nas samih. Pa može se desiti da propadnemo kao i sva udruženja pre toga, ali mislim, barem niko neće imati... Ne može da propadnemo, to hoću da kažem. Možemo samo da odustanemo. Pare su kod Nina, znači ne može da propadnemo. Pa nema. Da, evo, ja se zahvaljujem i podržavam ovu inicijativu. Mislim da treba da krenemo sa nekim konstruktivnim predlogom kako da se skupimo. Znači, sve varijante preko društvenih mreža su nam dostupne, možemo počnemo odmah sutra. Stoji UNS iza nas i NUNS je isto tu, naravno, ali ta dva udruženja treba da se ujedine što se tiče nas fotografa. Ako mene pitaš, isto mislimo, ali dobro, to je sad...
Mislim da ono što je mnogo bitnije u ovom momentu, mnogo je bitnije Imamo da eksperta ljudi... za hrišćanstvo, može on da vam kaže oko toga, otac Marko. Zaista mislim da treba, ne da se, pošto sad tu ima jedan direktor, drugi, treći, nema veze, to je komplikovano, da se ujedinimo mi kao fotografi i da napravimo tu sekciju koja će negde imati bazu. I izbeći ćemo sve ove nevolje koje je imao Gremlin. A dodatno ćemo još imati i to da ne moramo da ne moraš da imaš celu infrastrukturu, znači ne vidim razlog što ne bi uradili. Ja mislim da samo je jako bitno da ljudi, da se mi među sobom dogovorimo hoćemo ili nećemo. Ako hoćemo, onda moramo da radimo ozbiljno, ako nećemo, brate, da ovo nećemo, svako radimo kao što smo radili do sada. Mislim, obaveza manje meni, Gremlinu, Marku, kome god, nebitno. Mislim, ne znam kako bi on to rekao. Eto, slušam. Ja se javljam za reč, Marko Đurica je ovde za ove što možda ne vide. Moram da idem naprosto, pa bih da kažem da par stvari. Pre svega, ljudima iz UNS-a hvala lepo na pozivu, mislim da je ideja odlična. Gorane, imaš moju punu podršku i ja verujem većine kolega i ako treba neki osnivački nešto da osnovimo tu sekciju 5 članova, kao što je Nino rekao, ja sam tu za to. Ako budemo dobro radili, kad bude 5 na početku, priključivat će se ljudi ako to bude dobro funkcionisalo, to je sigurno. Siguran sam da će mnogo ljudi ovome da se priključe jer imamo takvu instituciju iza leđa. I ja na ličnom iskustvu mogu da vam kažem da su se ljudi iz UNS-a kad mi je ukradena oprema bila krajem prošle godine toliko založili i Dragana Bjelica, hvala još jednom, bez ikakve neke moje molbe. Ja jesam član UNS-a, nije to, ali nisam prosto očekivao takvo angažovanje i hvala na tome. Mislim da je, eto, na mom primjeru je pokazalo udruženje da stvarno funkcioniše i funkcioniše dobro. Hvala, Mare. Šta da kažem drugo? Mislim, ljudi, stvarno, meni je jako bitno samo da svi skontamo ovde da ovo udruženje neće zavisiti i ne sme da zavisi ni od mene, ni od Gremlina, ni od bilo koga, ni od Mačka, mislim, jednostavno, ako budemo svi radili, nešto možemo da uradimo. I ako nas ima mnogo, nešto možemo da uradimo. Ali ako će neko da se cima, a drugih i da nema, a onda da posle toga, mislim, to ne očekujte ni od koga, pa ni od mene. Eto, to je to. I za to podršku nećemo imati, da se glupiramo, to je bez veze. A mislim da, kao što smo videli do sada, što se tiče autorskih prava i još gomila nekih stvari koje nam tek nadolaze ovom veštačkom inteligencijom, bit će nam udruživanje i tekako potrebno na svim nivoima. Ono što mene mnogo ne raduje danas, a to je što nam je prosek godina sine ode poprilično veliki. I što imamo bukvalno 2 ili 3 ljudi koji još nisu fotografi i koji tek žele da budu fotografi, ali mlađe generacije nisu ovdje, to mi je baš, jako mi je žao. I čak mislim da oni treba da budu nosioci toga. Olivere, ti tek nisi mladi. Izvini, može Anđić. Hvala UNS-u, Aleksandar Anđić ispred vas zove na Zoomu, hvala UNS-u što nas je pozvao pod broj 1, pod broj 2 znam da se kroz UNS provlačilo s vremena na vreme aktivnost fotosekcije godinama unazad, pa je imala neke svoje vrhove, pa neke svoje padove, pa nestajanje, pa ponovo okupljanje, i sve zavisilo od nas. Mislim da je sad krajnje vreme i da smo svi dovoljno zreli i dovoljno iskustva i dovoljno puta smo se opekli u svojim karijerama da negde obezbedimo neku budućnost, pogotovo što su veliki izazovi ispred nas, malo pre si ih pomenuo, i naše godine, i AI, i sve ostalo što nas čeka. Definitivno je krajnje vreme zato što fotografija stvarno postaje ozbiljan način komunikacije, moramo da spasemo negde i sačuvamo svoje radove, pod broj 1, ali naravno trebamo sačuvamo i svoju kolegijalnost i ljude i živote oko nas, naravno. Mislim da je super prilika što ćemo u ovom momentu izbići nešto što moramo iz početka, from the scratch, što bi rekli braći Englezi, da osnivamo. I iako nisam član UNS-a, rado bih...
rado ću vas podržati i stvarno znam da i jedan i drugi status su veoma slični i ono što je veoma bitno, mislim da će ta zaleđina i ta gomila godina koja se nalazi za UNS-a pomoći nama da dobijemo jedan ozbiljan legitimitet. Znači, a krajnje je vreme stvarno da se borimo za nešto, da se ujedinimo, da pokažemo ovim mlađima kojih danas nema ovde, da ako mi ne utvrdimo ovaj put sada, ne znam kako će biti njima, jer velike su bitke pred njima. Tako da kapiram da ako mi sad ne povučemo potez, kako ćemo dalje pitanje. Jednu stvar si pomenuo, ja bih volao da se za sekund sam vratim na to, pomenuo si Zvezdana i ono što je on radio do sada. Ja bih samo volao da kažem da ono što je meni jako bitno, znači u udruženju, ako mi krenemo sada da radimo, Zvezdan, ti, Marko, Marija, znači svi smo isti i svi su dobrodošli. To što Zvezdan radi za fotografiju je jako puno, bez obzira na to da li šta god ko mislio, znači to je velika stvar koju on radi za fotografiju u Srbiji i ja bih zaista volao da takođe zajedno sa nama radi celu ovu priču i da zajedno sa nama, da bude zajedno tu sa nama, jer svi smo mi jedni, nema tu sada kao on je bio, pa je ono ovo, pa je ono, ili on je bio član ovog, to apsolutno ovo udruženje ne poznaje članstvo niti partijsko, niti ovako i onako i dokle god je tako, ja ću vam pričati ovako. Kad ja prije ostavim da nije tako, ja ću reći svoje mišljenje da jednostavno ja prvi ne bi tu pripadao. Barem oni koji me znaju da je to tako. Eto. To je to što sam htio još da kažem. Jel ja mogu? Može, naravno. Hvala vam još jednom. Znate... Predstavite se, molim. Da, Živojin Rakočić, hvala. Ne, Gorane, vrlo je važno da znamo šta hoćemo. Dakle, vrlo je važno da postoje ljudi koji vuku. Dakle, to ne možemo. Dakle, ja lično smatram da si to ti u ovom trenutku i prosto, a šta to konkretno znači? To 5 ljudi, dobro, osnivamo aktiv, ali sekciju, da, sa aktiv je neka ranija opcija, termin. Nebitno. Ne, nije bitno, ali prosto očekivanja su i moja, ja mislim i ovih ljudi ovde, da se praktično ponudi šta je to servis koji pruža UNS i šta je to što sekcija predlaže drugima, odnosno svojim članovima. Dakle, da li je to projekat, što je najrealnije, i da li su te ideje, uopšte nije bitno da li će taj projekat voditi Imre ili Goran. Dakle, bitno je da u okviru te organizacije mi dobijemo, odnosno vi dobijete konkretne stvari, konkretne rezultate. Ovo je sve prilično uopšteno i hoćemo i nećemo, ali prosto mislim da bi sledeći sastanak, već sledećeg sastanka trebalo da se izađe sa nečim vrlo konkretnim. Dakle, da, hoćemo to, vodi Goran, Imre, bilo ko, ali on je odgovoran za to i on gura taj projekat i na kraju krajeva prosto ga drži živim, jer bez toga nema, možemo se bi udruživati koliko hoćete. Da, naravno, hvala, eto. Marija Janković. Ja pozdravljam ovu ideju, mislim da je zapravo dosta dobro da imamo i ovakvo udruženje pri UNS-u, odnosno taj aktiv pri UNS-u, zato što takođe mislim da se tu brišu neki lični animoziteti koji su se ranije pojavljivali, a ovde nekako kad imate staro udruženje, onda je to mnogo lakše. Ja sam takođe za to da se ti neki naši problemi, zašto smo mi zapravo ovde, šta mi hoćemo, mislim, tamo na grupi sve što nešto pišemo, ali konkretno šta mi zapravo, šta nama treba, to možemo sledeći sastanak da se to definiše, ali da, kada on se pomene projekat, a opšta je stvar u pitanju gde je čitav, znači naša kako bih rekla, profesija uključena,
onda se uvek nekako zameri onoj osobi koja radi taj projekat, zašto ona sad tu uzima pare. Znači, da se razumemo, projekti su ozbiljna stvar, tu se kao mnogo radi, tu neko treba bude plaćeno i da se volonterski radi. Takođe, što se tiče participacije članstva, ne možemo nikad očekivati da ćemo mi sad svi konstantno da guramo 100%, znači to je, uvek se zna da u udruženjima postoji nekoliko ljudi koji gluraju glavno dok imaju snage, a ovi ostali podržavaju i izlaze na ključne momente kao kad smo izlazili ispred Skupštine da branimo autorska prava. Znači, prosto je nerealno očekivati da su svi stalno angažovani oko neke stvari. Sad smo u poslednje vreme na grupi diskutovali, mislim, najveći je bio problem Tomine sahrane, mene je to strašno isto stvarno pogodilo, a pominjali su se oni problemi sa markerima na sportskim događajima, nisam upućena, ne slikam sport, ali prosto kao da znam koji su to naši problemi. Ok, autorska prava smo uvek tu da branimo, mislim da i bez udruženja, s udruženjem tu smo uvek, svi skočimo čim se zucne o tome, ali prosto da se zna u stvari šta mi, koji su, kako bih rekla, naši, šta mi hoćemo nama da unapredimo, jel? Da, to šta, znači, koji su nam ciljevi i to je šta ćemo to mi raditi, znači, da bi uopšte o tome mogli da pričamo, ono što je rekao i Živojna, to je, znači, mi moramo da imamo temelj. Znači, moramo da znamo da naša organizacija je to što jeste, da postavimo ljude koji će se time baviti, koji će imati svoju odgovornost, da li će imati platu, oni će imati... Znači, to je sve stvar našeg dogovora i našeg... Znači, molim vas samo da ja bih volio jednu stvar da znate, a to je da ja sam danas ovde pozvao sve vas da bi vam samo predložio da UNS bude ta organizacija oko koje ćemo se mi okupiti, zato što je nama mnogo lakše i zato što mislim da dobijamo mnogo više nego da izgubimo sada narednih 5 godina u kojima je velika verovatnoća i da se izgubimo u tih 5 godina i pre nego što se skupimo. Znači, imamo mogućnost da se okupimo i da krenemo da radimo odmah. Sad, šta ćemo raditi? Ko će voditi? Kako ćemo? Znači, to je stvar, meni je danas bitno da znam da nas ima ovoliko koliko nas ima i bitno mi je da znam da ljudi su za, da ljudi hoće i bitno je da jednostavno na sledeći sastanku nas bude barem jedan više i da krenemo da radimo celu tu priču. Jer kažem vam, zbog 90% nas koji smo ovde, ova priča nije toliko bitna. Mnogo je bitnija zbog ovih mlađih koji očigledno ne razumeju šta se dešava, a njima je ovo mnogo potrebnije. Nisu zainteresovani, ajde da pošteno... Okej, ali... Znam, ali ajde da i mi, jer pazi, ajde da im damo primer, ajde da ih mi pokrenemo. Ako je Imre došao ovde da da podršku nama, ajde da mi pokrenemo njih, da mi damo podršku njima. Shvatit će, mislim, ne mogu da ne shvate. Izvinjam se, Cvetković hoće da se uključi, pita kako. Evo sad ću da mu napišem. Sedi na autobus, Cvele. Čujemo te, ja mislim. Da čujete, a? Čujemo te, super. Uspeo Čiča, jebem. Svaka čast, samo ne znam ko je pričao, ja sam mater, još koja godina jebi ga, mislim, podržavam sve, zna i Srle, Gremlin, ja uvek sam na mlađima svet ostaje. Ali žalostno je da od ovih mladih kolega, što rekao ste, koji je prosek godina tu, to je najtužnija priča. Pa jest. Mislim, sve je to u redu, voleo bi da sve uspe, jer radim ovaj posao 40 i nešto godina i uvek mi je sam bio, rekao, kad će se dogoditi u ovoj zemlji, da kao što je u Grčkoj, Italiji, Španiji, fotografi, kad su oštećeni, bilo ponašanjem na preskonferencijama i ovo, spuste aparate i kaže nema snimanja. To mi je bio san. I nisam dočekao i zato sam malo skeptičan. Ali ima podrške, mislim, a stvar je o tom jedinstvu, mislim, ne razumemo o čemu se radi. Mislim, ne napadam ništa, samo kažem, to nam nedostaje. Kako, nisu oni bolji od nas. Ni bolji fotografi, ni pametni, ništa, ali nekako to kod njih funkcioniše. Zašto ovde ne može, ne znam. Evo sad, što je došlo tih mladih brima, fotografa puno, koliko ja vidim i pratim. Ali izgleda njih to ne zanima. I svi imaju neke svoje varijante, sve je to nešto... Ne znam šta da vam kažem.
želeo bi da uspe, jer isto, dobro, ja živim u Užicu, ceo sam radni vek proveo ovde i ja sam uvek davao podršku. Zna Srle, zna i Marko i Andrej, na mlađima svet ostaje. Ja jedino što je moglo da pitam koliko je članarina, koliko treba se da para. Sad bi neko rekao, to je najlakše. Ali jebi ga, ja sam u Užicu, nisam ja u Beogradu pa da mogu da se angažujem. Pa dobro, ali evo vidiš, imamo sad Zoom, čovječe, sad smo i bliže nego što smo ikad bili. A jesmo, ali nije ovo ti ko ona riba, znaš, sa botoksom i ovo, nisam ja iz te generacije, ja sam prirodniji jebi. Malo se šalim. Ali kažem, ima i sad, što Imre reče na početku. Ja sam, na primjer, bio član udruženja novinara Srbije. Ja sam polagao prijemni da bi me primili u... Ne znam da vi znate kako je to nekad bilo. Da nispadi sad ovaj Čiča sad filozofira, ali samo da vam kažem. Znači, bila je komisija pri udruženju novinara Srbije, u stvari Jugoslavije, Srbija, i bila je sekcija fotoreportera. Ja sam morao da priložim isječke iz novina i svoje radove. I tek sam onda primljen u udruženje. Normalno, bilo je povlastica. Povlastica u ono vreme na avionsku kartu je bila 30%. Voz, nekoliko vožnji besplatnih. Znači, isplatilo se, velika zemlja. To ima i danas, verovo ili ne? Da, verujem. Sad, onda one krizna vremena, 90. ono i znate šta se izdešavalo. Ovo priča zbog Imre što je rekao. Sad, malo je tu... Onda sam prešao u udruženje u NUNS. Ali u NUNS-u fotografi ne znam ni ja. Prešao sam, eto jebi, zato tako je bilo. Naljutio sam se na ove u UNS. Međutim, koliko sad vidim, stvari u UNS-u drugačija. Ipak je to institucija. I zato je mnogo lakše radi infrastrukture i svega gurati po toj liniji priču. Sad, ono što Imre kaže, sad kako ja imam člansku kartu i to besplatno, pošto sam penzioner UNS-a, znači od 96. sam u NUNS-u u stvari. Kako sad? Znači treba se odreknem ovoga tamo da bi pristupio tu. Dobro, ja pričam ovo za ove mlađe, ja mislim, meni svejedno. Bitno mi je da kažem da imate, što se mene tiče, podršku. Sve kako rešite tu je. I da se moraju zastupati interesi fotoreportera. Jer isto je ružno da veliki je problem bio autorska prava. Da neki iz UNS-a, koji, da kažem uslovno rečeno, zastupaju UNS, ne daju podršku fotoreporterima u borbi za ostvarenje autorskih prava. I da štite svoje članove po tom pitanju. Jer tu je bilo razmimoilaženja. A samo radi politike. A ne bi smelo da ima to veze sa politikom. To sam cijelo rekao na početku. Ja pričam o posljednje 3 godine i ja lično sam godinu i po dana ovde i pričam o tome da ja to nisam osjetio nikada da bilo kakav politička uticaj postoji. Da sam osjetio prvi ne bi ovde. Znam, ali mislim to je to. Ja sam ipak, UNS je institucija. Sad vidi se da se nešto radi, mislim, viđaju se na nekim mestima gde ranije nisu bile, koliko ja pratim ovo, čisto politički. Jer Rakočević progovori i nema, mislim, a nije tako bilo. Bilo je malo, čini mi se, drugačije. Ipak sad malo, kako da kažem. Dobro. Hvala ja sam mato rekao, javio sam se pratim da vidim, da budem u toku, ono samo što se kaže. Hvala ti puno i nama puno znači podrška i tvoja i starijih kolega, da ne pominjem sad imena, neko se uvređe što misli da je stariji. Da, pa dobro. Ali, eto, stvarno nam znači to i cijela naša ideja je da sada cijelo to, ajde kažemo, iskustvo i sve to, mi prenesemo sada i na ove još mlađe. Pa to, ali kažem ti, žao mi samo što mlađih nema, jebi ga, to je ono što... mislim... Problem je, mislim, to je to. Ko će da uradi to za njih? Ti, jeli? Pa, mislim, neću... Dobro, ti si mlađi, ali jebi ga, lako je tuđom ono stvari mlađi godinu. Nekako naše je da probamo, naše je da... To jest. Neko mora da proba, je sad. To jest, to svaka čast je. Dobro, ljudi, dajte, ili ima neko da kaže još nešto?
Izvinjam se, Maček, ne čujem čoveka. Znači, cijela ta, kad se napravi ta ekipa od koliko ljudi, da postave neke kriterijume, razumeš, ko može, šta ne može, da se napravi jedan sistem, kako se to rešava, ne dođe sad s ulice Pera, kaže ja bi, ili može, samo je od 2000. Da, to sam teo samo da izvini što te prekidam. Znači, da se udare standardi nekakvi kakvi bi morali da se uspostave, kao što je Cele polago, kad je polago, kako je polago. U to vreme kad si imao istočak iz novine, ti si već bio prekaljen, jel? A danas možda imaš, print screen i prekaljen si, šta? Taj sistem već postoji i to sam zaboravio kažem i to je isto jako bitno. Taj sistem već postoji, znači da bi postao član UNS-a ti ne možeš da tek dođeš tek tako ili, znači mora da postoje najmanje čini mi se, 2 člana ili 3 člana koje moraju da te predlože. Znači neko mora da te predloži. Pričam o današnjim kakva je situacija. I ono što je, taj detalj je recimo mnogo bitan, jer mi imamo i fotografe koji su freelanceri. Ti takođe kao freelancer možeš da budeš član UNS-a. Evo, ja recimo imamo primer Duleta, kako se preziva? Duleta Vukić. Znači čovek koji on ne radi ni za koga, ali tako? On je penzioner, da. Ali čovjek kod njega na Facebooku, ja sam stalno, kako se zove, u toku kojih sve izložbi ima po Beogradu, šta se dešava i tako dalje. Znači, on je klasičan freelancer koji ne da zaslužuje, nego 3 puta zaslužuje da bude član, kako se zove, UNS-a. Mislim, hoću kažem, i samim tim, kad postane član, onda može i da na taj način da se akredituje za događaje neke i da ima razne pogodnosti. Mislim, može bude sa nama, može bude, što bi rekli, naš čovjek. Nije nužno da moraš kako se zove, da radiš u nekoj redakciji. Tako je. Mediji su se malo modernizovali, nisu više samo print, nego i digitalno. Tako je, tako da ima... Sve neka sitna sredstva, nema o tome, to sigurno postoji sistem u UNS-u. Da, postoji. Postoji sistem da mora neko, znači tebe neko mora da predloži, da bi bio član. A mi, pošto se svi znamo, znamo se ko smo, znači, ako se pojavi neko novi, znaćemo da je naš. Ne može da predloži, nego predloži sad neko ko nije... Šta? Pa znaćemo i tako i onda ćemo ga izbaciti. Andrej Čukić ovde, samo jedna stvar, malo suviše rasplinjujete priču. To su neki detalji koji sigurno u jednoj instituciji kakvo je Udruženje novinara Srbije postoji. Kako se vrši prijem članova, kako se naplaćuje članarina, da li je neko vredan ili manje vredan da bude član. Znači, ne moramo mi sad na ovom ovde sastanku i zato je možda UNS jedno srećno rešenje za sve nas, samo iz jednog razloga što mi svi zajedno imamo možda jako puno, možda čak i jako dobrih ideja, ali imamo manjak volje ili entuzijazma da se time bavimo. Zato ne moramo sad da raspredamo o tome ko će i koliko i za čiji račun. Ono što mi trebamo eventualno ovde da odlučimo je da li ćemo kao neko telo, grupa ljudi da se priključimo jednoj organizaciji ili nećemo i to je manje više to. Apsolutno se slažem. Kako će prijem da ide, stvarno ne moramo sad ovde. Tako je. Može se prepisati, što kaže Grci, oni neki koji već imaju nekakve iskustvo, ne moramo od nule raditi, nego uzišli kamere, ne znam koga. Ali ja se slažem da to sve treba da nam bude tema za moramo prvo da napravimo temelj. Znači, treba provjeriti stvari, kako se ja sjećam, postoji mogućnost da jedna velika organizacija prelazme malo, na pripoji malo, ali da ne postoji uslov da ovi iz male organizacije budu članovi velike. Znači, potpuno nezavisna organizacija, a samo i ovi prihvat. Mislim da ništa nisam razumeo. Što znači da bi mogli da udruženje ne postoji i da bude pri UNS-u ili možda da hoćeš, ali da postoji nezavisno. Ne može po našem jeziku. To je već pravni, ja to iskreno nisam ni razumeo. Pravno lice ne može da postoji. Upravo su se skupili da to ne bi radili, ne znam čemu je sad. Pravno lice. Stanemo iza UNS-a kao postojećeg pravnog Tako je. lica, ne da pravimo novo i da onda neko... Pa to ja kažem. 100 € ako što sam ja. Komplikujete stvari, ne stojimo mi iza UNS-a, mi možemo da koristimo... Tako je. Pa UNS stoji iza nas, to je Dobro, to je sekcija. Ako se osnuje sekcija, to je jedan oblik organizovanja udruženja u interesu
novinara, odnosno fotografa, fotoreportera umetnika fotografije koji imaju određene interese i taj način žele da ih ostvaruju. I to je poput drugih sekcija koje imamo nešto što je sasvim normalno i što mi podstičemo jer smatramo da na taj način podižemo kvalitet rada udruženja. Vaši su problemi specifični, posebni su u jednom delu. Neka solidarnost među vama je posebna u jednom delu, ali postoji i šira solidarnost sa svim ostalim kolegama članovima i to je nešto što mi mislimo da bi mogli da uradimo. Znači, niko ne insistira da tu svako mora da bude član UNS-a, to smo već raspravili. Ako hoće, može. Samo na trenutak ne bojkotujem, uz vas sam apsolutno, ali moramo nešto da uradimo. Pozdrav. Hvala. Ništa ljudi, ja sam samo, ako ste za to da ne dužimo, stvarno nema razloga, možemo samo se dogovorimo, preko Vibera ćemo da dogovorimo sledeći sastanak i da, kako se zove, da vidimo, da donesemo neki zaključak sa ovog sastanka, jer ipak trebalo bi da vidimo, ja ću napisati tamo na grupi o čemu smo pričali, šta smo pričali, šta je neka ideja, inicijativa, pa da onda da donesemo odluku da li hoćemo ili nećemo, a onda možemo napraviti sledeći sastanak u kome ćemo da govorimo ko će to da radi, kako da radi i tako dalje. Eto. Neko je nešto još ima da kaže? Ali neko sa Zuma ima neko nešto da doda još? Pa Đoković gubi od Musetija. Dobro. Slušam. Ništa, evo ja samo da vas pozdravim, pa Vuk Branković na Zoomu, slažem se sa svime što ste rekli, i eto, pošto sam blizu udruženja, eto, potrudit ću se da koliko mogu ja doprinesem tome, ali moraš prvo da me učlaniš. Dobro, sam će se učlaniš. Slušam, Dragana, izvoli. Što me je pomenuo, a i Gorane tebi, jer kako je tekao taj put. Ja sam neko ko je iz UNS-a u stalnoj radnoj grupi za bezbednost novinara, gde se mi bavimo konkretnim slučajevima. Kad sam saznala, a to je proširena vest preko te vaše Viber grupe, onda sam se nekako trudila, jer u toj stalnoj radnoj grupi za bezbednost novinara su i tužilaštvo i policija i tako dalje. Znači imate i taj mehanizam kada mislite da je... Kad neko dobije batine. Kada postoje neke pretnje, pritisci, ugrožavanje rada, pa čak i taj moment da vam nestane kamera ili da je neko ukrade, da se trudimo sad, nije sve 100% rešivo, ali znači postoji već taj mehanizam, stalna radna grupa za bezbednost novinara. Druga stvar, nismo ovde pomenuli, ja mislim, ja bih vas zaista pohvalila, ne bih rekla da je vas malo, ima vas toliko i na Zoomu i ovde, i radni je dan i radno vreme, i tu su dve mlade studentkinje Fakulteta političkih nauka, čim su studentkinje, već su mlade, ali sa nama su, one su završile prvu generaciju škole fotografije UNS-a. Mi imamo već novinarsku školu i školu web novinarstva. Jako mi je drago, to je ta inicijativa opet koja je zaživela. Znači treba raditi, treba osmisliti aktivnosti i treba se angažovati. I tu bih pohvalila i Stefana, fotoreportera, i Gorana. Oni su se zaista zauzeli i radili su s njima kao sa svojim decom. Znači, UNS podrazumeva i tu neku društveno odgovornu aktivnost. Mi nemamo škole koje koštaju milione, ne prodajemo ne znam nija kakva znanja, ali odnosno uključujete mlade, uključujete one koji bi voleli da saznaju kako mediji funkcionišu. Vi ste ti koji ih usmeravate, znači neki ste im uzor. Ja sam slušala, inicirali smo i organizovali smo komemoraciju Tomislavu Peterniku. Znači to se, neko mora nešto da inicira i neko mora da se angažuje, ali da se čuje sa porodicom. To sad sve zvuči ovako, evo to je prosto, ali zaista neko znači mora da odvoji vreme da nešto uradi i onda je uvek moguće. Znači eto, iza vas su ili iza nas su godinu dana nekog rada sa mladima u toj školi fotografije. Uvek može da se organizuje neki jednodnevni, dvodnevni kurs. Znači samo je potreban entuzijazam, opet trud, rad, neka korist, sad sve zavisi da li je to samo novčana ili je to i neka moralna i tako dalje. Znači nešto je već zaživelo, eto. Znači ja bih samo rekla da postoji već neka pozitivna klima. Super, hvala vam. Znači, hvala
hvala i hvala svima koji ste učestvovali, i zoomerima, i vi kojima ste bili ovde. Ništa, idemo sada u prebrojavanje i u glasanje. Da li hoćemo ili nećemo, to ćemo sve preko Viber grupe, pa ćemo onda da zakazujemo novi sastanak. Eto.